Sa nama su ljudi iz ekipe filma, ja bih prvo pozvao Gorana Filipaša, producenta, a onda bismo, možemo i svi da sedemo pa da pričamo, ovde su još, Per Saljević i... I Zoran Trklja, vođa snimanja. Ok, izvolite. Dobroveče, hvala vam, stvarno ste divna publika. Mislim, sve vreme sam vas gledao i zadivljen sam strpljenjem. Prvo, sama ideja da film traje oko 3 sata dosta smela radikalna za današnji trenutak. Kako je došlo uopšte? Da li je bila prvobitno ideja da film traje dugo ili se to kasnije dešavalo u toku montaže i tako dalje? Dakle, ajde nešto prvo o toj nekoj konstrukciji koju ste imali u samoj pripremi. Pa, najprije još jednom dobroveče, hvala vam što ste ovde. Dakle, Apofenija je dobila nagradu za najbolji, za najbolji koncept, još dve... Češ da uradiš nešto? Ne. Apofenija je dobila nagradu kao najbolji koncept za film 2009. godine na Briselskom filmskom festivalu. I tako je zapravo došlo uopšte do toga da Stankela, Dragan Stanković, sedne i da krene da piše scenarija. Kada ga je napisao, svima je bilo jasno da je prešao 2 sata, ali zbog same strukture, videli ste u filmu, bilo je nemoguće pokušati napraviti kraću verziju. Stvari, montiralo se 3 godine, imali smo par verzija filma i na kraju ova integralna je zapravo ona koja je prihvaćena kao najbolja i ostalo je. Snimili smo bukvalno svaku rečenicu u filmu, u scenariju, a ovde fali jako malo toga, a pripremamo još jednu dopunjenu verziju. To je dosta čudna koncepcija, zato što se obično, kao što ljudi znaju, čak i laici, da se dosta materijala bacaju, da se to posle pretoči u serijsku varijantu i tako dalje, ovo je dosta zanimljivost. Znači, vi ste scenariju tretirali kao sam materijal, dakle, on je, pretpostavljam da je samo neki atmosferski deo ispao u toj varijanti, znači sad dijaloški moment je tu, kako si rekao. A dobro, 2-3 manje scene su nestale, ali ne bitne za to kradnje. Ako pogledate bilo koju scenu da pokušamo da izbacimo, ona bi povukla za sobom neke likove, neke kontekste i zapravo letili bi čitavi likovi. Jednostavno ne bi bilo izvodljivo drugačije. Da, u stvari pitanje je, znači, bukvalno pravo u strukturu filma čini sam, znači scenarij od tako utiče na dužinu direktno, znači tu nije bilo, to niste odvajali jedno drugo. Tako je, tako je. A nismo imali imperativ distribucije koji postoji danas svakom producentu. U stvari, nisam dobro počeo, mi smo kinoklubaši i nama nije bilo bitno da napravimo nešto što će želeti svako da plati 350 dinara u bioskopu, nego smo snimili film za one ljude koji žele da se uživaju u kinematografiji. Upravo je to uvod u sledeće pitanje. Kao kinoklubaš imali ste određenih uspeha i stvorili neku vrstu kulta sa svojim prethodnim filmovima, posebno Dobro jutro Maligna ćelija, na taj mislim najviše, ali bilo je još nekih momenata. Mario Malešević kao reditelj, vi kao ekipa, dakle, tu postoji jedan dosta interesantan moment, pošto se barem filmovi tih kinoklubova zadnjih 10, 15 i 20 godina ne bave filmovima koji imaju tu neku, dajde da kažemo, neki komični moment u sebi. Dakle, uglavnom su neki pretencijozni art house filmovi koji kao tu negdje se ulaze u eksperimenti i tako dalje, dok je ovde to onako dosta žovijalno u svim vašim filmovima, ali to na kraju se uvuče u neku misterioznu crtu i neku misterioznu nit. Dakle, odakle ta vrsta dramaturgije, odakle ta, da li to znači dolazi od jednog čoveka ili dolazi kao neke timske varijante? Pa ja mislim da smo mi prilično neprijatna ekipa ovako svi zajedno, ili što bi rekli navijači Dinama, malo nas, jel smo govna. Ali da, Stankela je kriv zbog toga što naši filmovi tako imaju tu crtu. On je neko ko ima najistrančaniji smisao za taj crni humor među nama, ali nije on jedinim. Srce mudrih kući žalosti su pisali Marin i Stankela zajedno zapravo. Oni su zajedno odrasli, imali su i neki jako loš bend tamo 90-ih, tako da ta estetika je neka njihova zajednička stvar. Mislim, oni su odrasli na železničkoj stanici, u Sremskim Karlovcima, pored termoakumulacione peći i u kaputima. To je tako.
Ok, dobro, čisto pitan zbog toga, zato što bi to kao tebi kao producentu trebalo da ne bude baš nebitno. Dakle, kada sklapaš film, onda ti je i tekako važno da li će to biti primećeno na festivalima, kod publike i tako dalje, ako si već rekao da vam to nije bitno i da to ima tu kinoklubošku auru i kroz sam rad, to onda opravdava celu priču. Kada ste konkurisali, kako je to izgledalo, pošto priča je vrlo smela, dosta onako postupak slobodan i tako dalje, kako su drugi doživljavali to? U redu je što vi interno između sebe imate tu negde ovaj, jasan stav, ali kako su drugi dolazili do voša, do komunikacije sa vama usled te vrste, ajde da kažem, slobodnog pristupa? Pa malo pre si rekao, uslovno rečeno, mi imamo neki ovaj, kult oko sebe, odnosno tako se nešto desilo sa tim prošlim filmovima i to nam je bilo zapravo polazna tačka u produkciji. Nekako u Novom Sadu nema nas puno i onda se zna ko kad radi i šta radi i u principu bilo bi jako čudno da ne pokuša ovaj, ministarstvo da stane iza nas, u stvari sekretarijac pokrajinski. Ovaj, ali evo, pročitali ste uvodnu špicu, ovo je film finansiran od strane pokrajine i grada Novog Sada. Ono što je indikativno, ovakav film ili ovakve, do sada nijedan naš film nije podržao Filmski centar Srbije. Odnosno, nije to slučaj samo sa našim filmovima, nego slučaj sa filmovima, sa svim filmovima koji dolaze van centra. Ovaj, ne znam, Žilnik je dobio podršku u jednom navratu zadnjih 15 godina i Sabolč u recimo, postprodukciji, da li Čudne šume ili Peščanika, ne sjećam se više, ali hoću da kažem da je baviti se filmom van centra malo drugačije, u stvari potpuno drugačije. Ali, ovaj, upravo zbog toga mi nemamo taj teret bioskopa i prodaje i jurnjave za nagradama i takvim stvarima. Nekako čini mi se da nam nije bilo teško da se upustimo u to s obzirom da su svi očekivali od nas da napravimo nešto još luđe nego prošli put. Ja mislio sam se da ne samo to, nego i na samu distribuciju filma. Film ide van granica zemlje, može da se vidi na raznim festivalima. Kako oni doživljavaju film? Pa nisam siguran da smo mi baš ovaj na ruku trendseterima. Zapravo, objektivno, mi ćemo tek da vidimo kako će se ovaj izjasniti. Ovo je predpremijera filma. Ovaj film nije gotov, odnosno rez je gotov, nisu urađene color korekcije do kraja, nije urađen finalni miks zvuka i sitnice, grafike i takve stvari. Hoću da kažem da još uvek nemamo reakciju većih festivala, ali očekujemo u principu da će biti mesta za njega. Nekako postoje već neki festivali koji su puštali ranije naše filmove koji ovaj, zapravo iščekuju Apofemiju da vide, a mislim da ćemo opravdati ovaj, te pozive koje do sada imamo. Tako da, vidjet ćemo, ali ova estetika nije trendsetarska estetika, ovo nije nešto što bi poželjeli strani festivali, odnosno ne da do sada nismo imali takvo iskustvo, vidjet ćemo sada. Obzirom da kažeš da ste uglavnom negde na tom, dakle, republičkom, odnosno, pardon, na tom nekom vojvođanskom nivou ste prisutni... Republičkom, okej, da. Kakva je recepcija filmova u Srbiji uopšte? Ovo je interesantno jer od četiri filma koje gledamo na uopšte ovom programu Mikrovej u Studenskom gradu, sva četiri imaju jednu konstantu, jedan kontinuitet da se svi bave nekom misterijom u svojoj toj dramaturškoj ravni. Međutim, ovde imamo tu negde, ne samo što su filmovi ovaj, svi da ne imaju tu misterioznu crtu, nego vi ste jedini film koji nije iz Beograda, upravo je to interesantno. Dakle, vi imate jednu baštinitetnu tradiciju koja ne samo kod Žilnika, nego i kod nekih drugih vojvođanskih reditelja bila prisutna i koja je verovatno televizija Novi Sad može da se zahvali, koja je imala tu neku varijantu još ranije, taj ošte trend setovanje na Turčika u filmu, recimo. Kod vas je to primetno, mada sva četiri filma vi imate najviše glumaca, to moram da primetim, pošto je to sada opšti trend i ovde. Sa Žilnikom i njegovim urednikovanjem na televiziji Novi Sad, tu se stvorio neki trend tog tipa, čak i rediteljima koji su dolazili da rade za televiziju Novi Sad, kao par filmova Puriše Đorđevića pre nekih 20-ta godina. Kod vas je taj kontinuitet dosta nastavio, samo što ste vi pridodali, dakle, horor moment. Odakle to? Ne znam. Znači, to je slučajno ili je to stvar? Mislim, kada ste snimali film, to vam sigurno nije bilo nebitno.
Pa, da budem iskren, evo sad bi trebalo možda da se zamislim na te pitanje. Uopšte nemam pojma kako se to uvuklo u scenariju. Prosto, evo, dobro je pitanje, stvarno ću misliti o tome. Nemam pojma, ne znam uopšte da li, evo, možda Peđa, ono, pretpostavlja otkud horora, ali... Iskren da budem, uopšte ne mogu da odvojim, ja ne primećujem ni da je posebno horor, ni da je posebno komedija, ni nešto. Marinova majka gledala film i rekla, Marinu, ovaj, stvarno moraš jedno snimiti komediju, ovo je stvarno previše. I onda je došla da pogleda na novosadsku premijeru, pogledala ga je ovako ovaj, u kompu dok je, mislim, koristio je kao zamočak. Ovaj, i sad je izašla sa novosadske ovaj, premijere i bila je žena potpuno oduševljena i bilo je sve divno i smešno, valjda je trebalo potvrda okoline. Nemam pojma, uopšte nisam primetio da je nešto posebno, da se nešto ističe od žanrova, jer žanra nema. To je nešto Stankilin, otkud znam. Da uključimo i ostatak ekipe, da kako ste vi doživjeli snimanje ovog filma, pošto ovo verovatno i vama nije najobičniji, kako bi rekao, film koji je za bioskopsku distribuciju, nego imali ste sigurno neku dimenziju više dok ste zaradili. Mene pitaš? Da. Pa da, ja sam, mislim, prvi put kada sam čitao taj scenariju, prvo bilo mi je vrlo naporno da to pohvatam sve te likove i... Međutim, kako sam iščitavao taj scenarij iznova, sve mi se više u stvari taj scenarij i sviđao i sad mislim sam potpuno nepristrasan i volim taj scenarij i zato sam ja s mog aspekta, iz mog posla i prihvatio da radim taj film, pa i po cenu kompromisa velikih, jer sam smatrao da ako ne prihvatim to možda taj film, pitanje možda bi se neko i našao da to radi, ali Bilo bi mi jako žao da to ostane samo na nivou pisane reči, da se ne sprovede to i onda mi je bilo, smatrao sam da je u redu da pokušamo da uradimo nešto tako, pa makar i nemali kontinuitet, opet govorim sa svog aspekta, kao nekog direktora fotografije, kroz ceo film, ali šta ja znam, a to kada si spomenuo horor, ta scena, možda ako aludiraš na scenu u podrumu, tu završnu sekvencu, to jeste tako da je i pisano i iz tog teksta i oseti se tako neka teskoba i napetosti. Da, poslednja trećina filma na to misli, ne misli samo na scenu u podrumu, pa dakle moguće, dobije na atmosferi dosta. Da. Moguće je da je kroz montažu postignuta efekat i malo i muzikom i tako neka slutnja ide ka nečemu, ka nekoj tako i finalnoj. Zapravo, taj horor element je nešto što boji atmosferu doktora Mažilede. On je neki, jedan od likova koji je tako u svemu čudan. Oko njega se neka misterija dešava konstantno. Toga kod drugih likova nema. To se najviše se vidi u dizajnu zvuka kako je Mipla zapravo definisao likove kroz te neke njihove pozadine. Mislim da otuda je taj efekat pojačan, iako ja nisam zaista evo do sada uopšte imao utisak da smo se bavili time nešto konkretno. Mala ispravka, hteo sam da kažem da sam sada potpuno pristrasan što se scenarija tiče. Rekao sam nepristrasan. Dosta zanimljiv soundtrack u samom filmu, videli smo poslije na špici kao na taj neki listing koji je bio i to je dosta onako šarenolik izbor. Kako je dotle došlo, kako uopšte, da su pitanje za svu trojicu, kako doživljavate uopšte zvučnu komponentu, dakle ne samo atmosfersku, nego i korišćenu muziku? Pa, Coca bi mogao o tome pričati više, zato što je on za srce mu i kući žalosti, ratovao s YouTube-om oko prava muzičkih i to. Mislim, to je Marinov odabir, ali da, tu je u načelu Malešević je, mi smo imali pokušaj da u prethodnom filmu imamo kompozitora, ali nikada nismo bili dovoljno zadovoljni sa tim što bismo dobili. Na kraju je Malešević nekako i odlučio da uradi tako neke odabire i neka semplovanja, nešto što je zapravo najviše zvučalo. Ne trebaju autorska prava. Pa, Nije. I ovdje ćemo imati tekmu sa autorskim pravima, ali hajde dobro, to je, mislim, još jedan deo posla, ništa. Da privodimo ovaj oficijalni deo, da gledamo na ono pitanje iz publike, da li neko ima neko pitanje ili ne mora pitanje, može neka konstatacija, neka sama zamisao vezana za film i tako dalje, ili impresija, izvolite. Pa, mogu ja. Može, izvolite. Ovaj film je mnogo dobar, meni se sviđa, malo je neobičan,
Hvala. Kako ste prvo došli do ovih prezimena, to je genijalno. To je samo scenarista. A druga stvar, po izboru glumca, ste pisali, trenirao, imali ste u vidu neke glumce ili su se oni tako namestili slučajno? Pošto mislim, Igor Bandović, ja sam ga gledao u jednoj TV drami Čekrk, i Igor Građevinskoj rati. Igra i ovde. Isto, da li je to bilo slučajno i namerno? Slučajno je bilo. Slučajno je bilo, izvinite se, vas prekinem. Ne. I zajedno, izvinjam se, gde ste snimali ove scene, gde ste nalazili ova mesta ili ovoj, u ovim zadnjim scenama, ovoj tunel ili očeo? Pa da, dobro, da, to mi se sviđa, dobro je pitanje. Dakle, prvo je bilo ovo prezimena. Da, prezimena. Stankila je došao jedan dan u kancelariji, donao parče papira i pročitao, ne znam, Krkobabić, ne znam kako je naređao sve prezimene i rekao, i sad ja izmišljam čudna prezimena. Složio je samo, ne znam, koji set, 5-6 komada ovih političara aktuelnih, i rekao je taman posla da sam ja nešto izmislio drugačije. I stvarno je bio pravo. Što se pisanja scenarija tiče, mislim da smo malo svi mislili, u stvari, Stankila dok je pisao, ali generalno dok smo pričali o filmu, mislili smo na Aleksandra Đuricu, on je igrao u prethodnom našem filmu. I on je već bio neki odabir glavnjaka, ali u principu nije bilo pisano po određenim likovima. Ali eto, igrom slučaja, dobar casting, na kraju ispao i sve je bilo tako. Da, sve je leglo i ja sam isto zadovoljan. Ja mislim da je Marin imao u vidu Borisa. Borisa možda imao, recimo. Da, drugo mi je. On bio... Ima čudne likove. Da. On je ovde meni je fenomen. Evo da neuropsihijatar bude Boris Komnenić, to je na početku on sam. Što se tiče lokacija... Da, ajde, moram. To je sve Novi Sad i okolina. U stvari, okolina naše kancelarije. Da, ima i tamo na Fruškoj gori, ima i vile i šta. Ja sam neko vikendu sa Čartanovcem, pa znam da mi je jedan puno dole ispod mene Vile Stankoviće. Da, nije to uvijek. Podrum je u Marinovoj porodičnoj kući. To je baš podrum Marinove kuće. Generalno, sve te lokacije, ne biste verovali koliko je, skoro sam... Meni nije jasno... Da, a sve se dešava na 25 metara od kancelarije filma. Tako smo nekako slučajno našli i kancelariju i desetak lokacija, mislim, film ima 40 i kus lokacija. Marinu su vrlo bitne bile te lokacije, jer je on smatrao da i lokacije su neka vrsta glumca, mislim, ne živog, nego i te lokacije da kao imaju svoju ulogu u filmu, da neko baš tako kao vi to primeti. Nema je to bilo vrlo bitno. Samo je zanje, ja se izvinjam, ako možda znate, u onoj sceni, posle seksa, ima jedna divna muzika, ide, Đurica i ovaj. Divna vjerojatna muzika, ono je wow, ali slabo se čuva mnogo, mnogo je lepa muzika, ne znam. Ne, ne. Šta je to muzika, šta je to, koja je to grupa, šta se to je, znam, mnogo lepo. Ne znam, iskreno nisam siguran šta je sad na tom mestu. Da, znači. Baš je napravljeno što je. Za lokacije moram da primetim jednu najgoru moguću scenu. To ti je scena u WC-u, kada imate do 12 i preko 21. Da, to je genijalno. Dakle, mi to nismo uradili, to su radnici Dnevnika Novosadskog uradili. Mislim, mi smo samo došli na zatečeno stanje i prosto kao... Upravo smo govorili, ljudi niko neće verovati da nismo mi napravili, ali... Da, ali svega toga je bilo na svakom koraku. Možete se puno koristili datim lokacijama. Da, ima dosta zanimljivih tih varijanti koje verovatno nisu slučajne, dakle, atmosfera u kancelariji samoj, pa fotografije sa i personama iz kulturnog života Novog Sada i tako da je. Dobro, ima to te obojenosti, ali film funkcioniše kao van, film van Novog Sada, tako da u tom smislu sve je pohvala. Da, hvala, nemamo uopšte pitanja. Da li imamo još nekih pitanja? 100 godina, izvoredno. Meni se svidio. Hvala. A ako nema, ja se zahvaljujem ekipi i publici. Ovo je bio, dakle, Fest 2016. Mikrowave program u Domu kulture Studentski grad. Do nekih sledećih druženja. Ja vas pozdravljam, prijatno. Hvala vam, divno. Pogotovo naš košak. Hvala vam, divno. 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 Hvala vam, divno